Epidemiološka situacija u Beloj Palanci i dalje je nepovoljna. Tokom prošle nedelje beleži se blagi pad broja novozaraženih, ali je i dalje taj broj visok za tako malu opštinu, kaže za televiziju Pirot dr. Vencislav Rangelov, direktor Doma zdravlja Bele Palanke, dodajući da ohrabruje podatak da je veći broj kontrolnih pregleda u COVID ambulanti u odnosu na broj prvih pregleda. Na pedijatriji je samo prethodne nedelje bilo 112 pregleda, od tog broja 56 prvih. Primećen je jedan blagi pad odnosno na prethodnu nedelju. Šta je uslovilo verovatno je, da kažem, i vremenske prilike, a i pooštrene mere poštovanja protivepidemijskih mera za zaštitu od korone. Vakcinacija u Beloj Palanci obavlja se na dva vakcinalna punkta u Domu zdravlja, a aktivna je i mobilna ekipa koja obilazi najstarije meštane Bele Palanke. Do sada je u ovoj opštini vakcinisano 2630 građana, što je, kaže Rangelov, dobar procenat vakcinisanih u odnosu na ukupan broj punoletnih građana. Pohvalio bi naše stanovništvo na odazivu i apelu da iskoristimo ovu blagodet i sprečimo ovu počast koja nas je zadesila. Što se tiče broja revakcinisanih, da kažem da je za nedelju danas 138 osoba revakcinisano, a ukupno revakcinisanih na teritoriji naše opštine je oko 1700 građana. Dom zdravlja u Beloj Palanci odoleva aktuelnom trenutku. Trenutno je troje medicinskih radnika u izolaciji zbog kontakta. Bilo je situacija kada je i po 13 zaposlenih bilo van sistema, što je otežavalo rad. Manjak, odnosno nedostatak kadra, nadomeštavamo tako što smo određene službe redokoli sa brojem izvršioca, a određene ambulante smo čak morali i da, kažem, da ih zatvorimo, odnosno privremeno da prestanemo sa pružanjem usluga. U vreme kada je veći broj zaposlenih bio u izolaciji, kaže Rangelov, radili su volonteri, što je u mnogome olakšalo funkcionisanje doma zdravlja u vreme epidemije.